Čuli smo jako fine utiske, gospodine Đernadiću, i mogućnost saradnje. Pre svega da pozdravim, znači, njegovu uvaženu ekscelenciju ambasadora Čepurina, ministra Vulina, narodnog poslanika Dragana Todorovića i normalno vas medije i moje zaposlenje. Ovo je velika čast za kompaniju Tigar i za grad Pirot. Vidjet ćemo da li smo uspjeli da, što kaže, ubedimo, ja se nadam da ruskog partnera, da već vidimo, kako je rekao ambasador, u petak imamo već neke kao sastanke u Beogradu. Ali, što kaže, utiske kad bude i nešto konkretno, da krenemo da radimo, da isporučujemo za Rusiju. A imamo više vidova saradnje, ne samo plasma naših proizvoda, ali mi smo zainteresovani za strateško partnerstvo sa potencijalnim, znači, partnerima iz Rusije. Mi smo imali, bukvalno, do ukrajinske krize, do predvodine, nekih dva, da kažem, šlepera robe iz tehničke gume, bukvalno je to sada stalo. I tu smo najviše, pre svega, možemo odmah da krenemo, da izvozimo dalje, a normalno da smo zainteresovani za izvoz i obuće naše i za izvoz lepila od fabrike hemijskih proizvoda. Posle Beograda imamo i najavu od njegove ekscelencije da dođu i predstavnici trgovinske komore Rusije u mesecu maju, gde će da ostanu dan ili pola dana, a ne na pola sata. Za pola sata nećemo završiti ništa. Tako da ih rado očekujemo i tada.